Otvaranje dečijeg vrtića u prostorijama škole Gorobilje pokazalo se kao izuzetno dobar projekat, koji je podržan pre svega od strane roditelja dece, predškolske ustanove Olga Jovičić-Rita i svih dobronamernih građana. Današnji lep dan vaspitači su u saradnju učitelja škole iskoristili da sa decom organizuju maskenbal kako bi objavili dolazak proleća. Po našoj tradiciji koja već dugi niz godina traje u Požegi, mi smo to nastavili i ovde u Gorobilju sa decom školskog uzrasta osnovne škole Emilija Ostojić koja ovde pohađaju nastavu. Organizovali smo prolećni karneval ili karneval proleću koji svake godine u aprilu se obeležava. Ovde je stvarno ugođaj kakav se ne doživljava često. Ovo je stvarno nešto posebno. Kao što ste mogli i da vidite, imali smo priliku i da u saradnji sa komšijama koji ovde žive da nam dovedu ponija sa kojim će se deca i dalje družiti i dobili smo nove članove, to su dva zeca u petak koji će boraviti ovde neprestano sa decom. Uz pesmu i muziku učitelja škole, mališani su pevali i recitovali svoje pesme u prelepim kostimima i to uz pomoć jednog ponija i dva zeca. Učitelj škole u Gorobilju ističe da je dečiji vrtić vratio radost u školu u kojoj sada svakodnevno ima više od 30 polaznika. Iskreno kažem, mnogo je lepo videti punu školu dece. Dakle, do pre mjesečnog dana je tu imalo negde 12 školske dece, međutim, uz napore svih pomalo, onako došlo se do nekog broja da sada imamo u školi preko 30 učenika, dakle, što ovih manjih, što predškolskog uzrasta, tako da nam je, ovako da kažemo, škola sada puna dece, hvala Bogu, i očekujemo da će to u narednom periodu, da će taj broj još više povećati, tako da. Malo smo otpevali sa njima par pesmica, svakodnevno se družimo, tako da nam je stvarno ovde prelepo. Iskreno nadam da će biti tako i sad ovom prilikom bih pozvao sve roditelje koji imaju decu, da kažem, tog predškolskog uzrasta, da u narednoj godini, u svim godinama koje dolaze, razmisle dobro, da dođu, da posete ovde ovu školu, da vide šta to rade vaspitačice sa decom i siguran sam da će biti oduševljeni i verovatno će im se svideti, dakle, da bit će zainteresovani da i njihova deca ovde krenu u predškolskoj, zato što je ovde jedan prvo lepo prostor u kome radi, dakle, vaspitačice, dakle, to će još biti i poboljšano, tu će biti nekih ulaganja što tiče sobe za predškolsku decu, a i okruženje je tako da prosto prija deci jer je oko nas sve sama netaknuta priroda, tako da najbolje okruženje za decu jeste ova priroda divna koju ovde ima u Gorobilju i dakle Gorobilje veliko selo. Ja mislim da Gorobilje zaslužuje da ima jednu ovakvu ustanovu gde će imati dakle dosta predškolske dece i dosta školske dece. Da je otvaranje vrtića pravi potez govore i sami roditelji koji su svojim angažovanjem i radom uz pomoć predškolske ustanove ostvarili ideju koja poboljšava kvalitet života na selu. Pa mi smo se jako potrudili još prošle godine da se ovo pokrene, zastalo je to prošle godine u septembru bez ikakve potrebe. Ovo znači život sela. Znači, selo ne može da živi bez dece. Znači, ni privreda, ni poljoprivreda, ni ništa, znači ovo je život sela. Ni manje, ni više, nego od ovoga zavisi kako će ovo selo opstati i hoće li se zatvoriti selo. Kao što su i mnoga u Srbiji sela zatvorena. Vi sad prođite kroz Gorobilje i vidjet ćete koliko ima kuća koje su zatvorene gde nema nikoga. Ako ne nastavimo sa školom, sa vrtićem, nema nas dalje. Ovo je pre svega za decu, mi ćemo se organizovati na ovaj ili na onaj način, ali ovo je za decu, ovde deca kad izađu ne izlaze na ulicu. I u školi i u vrtiću, u Požegi, kako izađu iz vrtića, ulica im je tu, a ovde im je samo priroda i lepota, ova, mislim, slikajte pa neka vide svi ostali. Samo da se potrudimo, da se ovo još dovede u red nekoliko prostorija, da svi imaju dovoljno prostora, mora da se angažovati i opština, i škola, i vrtić, i mi roditelji ćemo se sigurno angažovati da se ovo dovede da bude tip-top. Gorobilje predstavlja jednu od najvećih seoskih mesnih zajednica koja broji oko 1200 stanovnika. Značaj otvaranja dečijeg vrtića je nemerljiv i svakako da stvara uslove meštanima da u jednom izuzetnom, lepom, prirodnom, zdravom okruženju mogu ostaviti svoje mališane, čime će se ostvariti njihova socijalizacija u mestu gde i žive.